I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novoj epizodi, samo dogodimo ove kontrole. Dobrodošli u novoj epizodi. Ljudi, u ovoj epizodi ću vam pokazati kako da napraviti jednu prelepu modernu kuću u Minecraftu, pa da krenemo. Sve što nam treba jeste log. Treba će vam oak log, oak wood plank. Treba će vam oak log. Inače, ako želite na kompu da snimam, pišite dole u komentarima. Treba će vam oak wood stairs. Treba će vam cobblestone stairs. Treba će vam neki oak fence. I treba će vam glass pane. I ja mislim da je to to. Ne, to je ljudi, treba će vam i vrata bilo koja. To je to. Ajde pa možda krenu. Znači prvo idete ovako, znači to je jedan blok. Tamo idete, ja mislim 8, da. I ljudi, oak log se isto važi, znači on je 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i oak log je 8. Tako i na drugu stranu. U drugu stranu 9. Znači oak log se također važi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pardon, ne 10 tu. Sada, znači samo to prekopirate. I ne znam, mislim da ću dok gradim kuću malo ću ubrzati video. Zato što bit će smor da gledate samo kako gradim kuću. Sada u visini 6, znači idemo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tako i ovdje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači računate i onaj oak log koji ste već postavili. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i ovdje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je to. Sada morate da popunite sve ovo plankovima. Znači sad to uraditi. Dobro, makar ove laganeze. Ljudi, jako je jednostavno napraviti ovu kuću. Verujte mi, mnogo je lepa. Znači ovo mi je više kuća za preživljavanje. Znači kućica nije za sprdnju, Znači kućica je za preživljavanje. Mala je, ali je lepa. Nema će li imamo lepu kuću. Sad, kakva je? Mislim da lepo je kad imaš lepu kuću. Najbitno ti je sad da imaš televizor, bogat, onaj ogromni. Interijer je bukvalno kao da je nebitno. Bitna je kuća, jer da nije kuća, ja ne znam kako bi ljudi živjeli kad je zima, brat, ili kad je jesen. To je to. Znači, taj deo smo uradili. Sad uzete oak log i odvojite odavde jedan blok i postavite ga tu. I to i sa druge strane. Sada odvojite za 2 bloka. Znači, stavite tu i tu. Sada ga dinete 4 bloka uvijek. Znači 1, 2, 3, 4. Računate i oak log koji ste postavili. 1, 2, 3, 4. I tako sa svih strana. Ups, ovo sam pogrešio. Dobro. Sada uzete oak stairs ili stairs, kako god se kaže. I postavljate ga ovako. Znači mora da ga postavite obrnuto. I zbog toga ljudi se mora da promeni kontrolu zbog ovog, zašto je mnogo teže kad igrate sa centom. Sada ovo sve popunite oak plankovima. I ovdje postavljate ogradu. To je to. I da, ljudi, treba će mi cobblestone. Ovdje postavljate cobblestone, jer čisto da ne bude prazno realno. Ružno je kad je prazno. I to ste uradili. Sada sa druge strane isto to prekopirate. Znači, ajmo opet. Odvojite jedan blok od ovoga i idete 4 uvis. Ja sada neću brati zašto ste vjerojatno skontali koliko bloka treba i šta treba i to. To je to. Sada uzete stairs i postavite ih ovako. Ups. Malo mi je telefon veći, pa jedva kontrolišem, znači jedva stižem sa prsti, ako me verujete. I da, mnogo mi je teže da gradim na ovaj fon. Znači, onaj moj
stari telefon, mali Samsung Galaxy Note 2, na njega ljudi lagano grane zašto je mali telefon i mogu sve normalno stigne. Ovaj malo teže stiže. To su uradili. Sada na ovoj strani ide 8 blokova, tu sad pravite ulaz u kuću. Pa sad se pitate kako. Pa lepo. Znači, također dojite 2 i od kuće naravno dojite 2 i tu postavite ovaj log. Znači, odvojite to, pa ovako, odvojite 2 i tu stavite log. I dinete ga za 4 uvis. Sada uzete oak planks i postavite ih ovako. Eto. Sada uzete ove stairs i postavite ih bukvalno kao krov da pravite, ali ovo je neki mini krov. Znači ovo nije neki ogroman, ovo je mini, čisto za honik, da ne izgleda ružno, brate, a ne ono ravno ružno, nikako. Ovako je dosta lepše. I još jedan blok uvis. To je to. Znači, ovo ste završili. Sada uzete bilo koji stage, sve ću jer mi se taj naravno više sviđa. Postavit ćete ga tako i ovdje ćete probušiti jednu rupicu za ulaz u kuću. Šta je neki Among Us tab gameplay? Tu vrati. Vrata ćemo postaviti. Stani bre, ne mogu da prođem kroz ulaz. Ajde bre, to sam toliko debeo. Vrata ćemo postaviti ovako. Da, super, tako. I ljudi, to ste završili. Sad je ovo najteži deo, to je krov. Prvo uzete cobblestone stairs i ređete ih ovako dole. Sada sa oakwoodom nastavljate. Ali ljudi, pre nego što zgradite ovo što sam sada ja uradio, znači obavezno ovo radite. Sa obe strane. Znači to je nešto prvo što morate uraditi kada zgradite u kuću, ali ja sam na to totalno zaboravio. Tek sad sam se setio. I sada samo lepo spojite ovo. Evo vidite, mnogo je lakše sve ovo. I meni je ljudi lakše da gradim na telefonu nego na PC-u, zato što na PC-u moramo da imamo onaj X-ić, ali ljudi mene onaj X-ić nervira, ne pitajte. Znači, evo sada popunjavam ovo sa cobblestoneom. I kao što vidite, sada popunjavamo ovo. I pišite mi u komentarima da li želite da nastavljam Minecraft preživljavanje. Ono što sam krenuo da snimam već. Pa ne znam, možda jedan dan kako sam izbacio taj video. Pišite mi dole u komentarima da li da ga vratim. I vidio sam da nije bilo lajkova koliko sam želeo. Ali nema veze. Ajde, oprostit ću vam. Samo mi napišite u komentarima da li želite ili ne. Ako ne želite, da znam da ne snimam za džabe ako vam se ne sviđa to. Zašto bi to snimio za dž ako vam se ne sviđa. Drugo da vam se sviđa pa da snimam, ali ne sviđa vam se. Mislim, nekima se sviđa, nekima ne. Sada ja ću snimati to ako svi žele, tako. Malo vas nešto želi, onda neću. Ako želite preživljavanje sa drugovima, pišite u komentarima, snimat ću. Da ljudi zaboravim sam i trebaju vam također i ovi slebovi. Ne znam koji su slebovi, ali ne znam. Znači, ne bre ovako. Ovako ljudi ih postavljate. Ne, zeznam se, sorry. Tako 2. 2 do 2 bloka, ne 3. I sada, bukvalno samo popunite ovako. Izgleda je noć. A u starijim verzijama ne možemo da kucamo šifre, tako da ono. I ljudi, vaša kuća je bukvalno završena. Ono ovako će izgleda. Samo što ja sad idem da je dekorižam unutra i sve to. Znači ovdje ću stopirati video dok ja malo ovdje završim.
pod, pa ovo, pa sve to. Tako da ljudi, vidimo se za nekih 5 minuta, 6. I evo ljudi, znači vratili smo se, čak mi ni toliko drugo trebalo. A ljudi, kao što vidite, znači ovo smo popunili. Zatim u podrum smo napravili. I gore imamo za spavaću sobu. Da, znači ne, gore ću nešto drugo da napravim, ovdje mora da bude spavaća soba. Sada, znači, bušimo rupice od terase, to je simetrično, tačno, super, i ovdje. Sada ljudi, moramo samo trenutak da postavim vrata, zaboravim sam vrata. Znači, kad vrata zaboravite da postavite. Znači, GG. Sada ljudi, da se bacimo na dekoriranje. Znači, za dekoriranje će vam trebati malo lišća, pošto imamo sve što nam treba. Treba će vam to. Samo da nađem ja te blokove. Gleda ga nema, da to je samo u novih verzijama, nema veze, makar ćemo ovako. Sačekajte ljudi trenutak, kao što vidite, sa druge strane nismo ovo popunili, nema veze, sad ćemo to na brzinu, bukvalno ovo je jako lagano. To je. Sada uzete oak leaves i postavljate ga ovako. Ne, fence spray. I ovdje sada postavljate fence, kao da drži, razumete. Sada tu malo postavite leavesa, mislim oko ovoga to morate da stavite nešto, tu je realno treba da stavlja leaves. Sada ovdje stavite leaves, ovdje stavite leaves, tu stavite. I ljudi, znači mi smo to dekorisali. U stvari nismo još ljudi. Vidite ove stepenice, ste pitati zašto će bre ovo debilu stepenice. Sad ćete upravo da vidite. Znači, ovo je prelepa dekoracija. Gledajte to. Sami recite da ovo nije lepo. Tu i tu sad, na primjer, stavite ovako. I stvarno je baš lepo, baš jako mi sviđa ovo. Znači, ove dekoracije su nešto najjače, gledajte. Naderat, prelepo. Kada ste to uradili, sledi vam interijer. Da, ljudi, ja idem da dekoriram svoju kuću, mislim, interijer da stavim unutra, pa se vidimo kada ga postavim. I ljudi, kao što vidite, znači, interijer je gotov. Znači, ja sad da vam pokažem, kao što vidite, ovdje ima neki mini putić dok ulazimo u kuću. I kuća izgleda ovako. Kao što vidite, znači, ovo je okolo klupa, nije klupa, to jest kao garnitura i bukvalno da možete sedite, da radite šta god s vašim drugarima. I također i ovdje imamo jednu. Ovo je bukvalno često, možete da stavite stvari. To je to. Ovo je terasa. Znači, ovo sedite sa drugom, popijete neko piće i tako. Također druga terasa, bukvalno isto sve. Sad idemo na gornji sprat. Na gornji sprat, bukvalno samo krevet, really. Sad ću malo to da sredim, to ću malo ovako da sredim u videu. Čisto da vidite kako sviđa. Malo ću vis ovako da postavim, čisto da ne bude skroz ravno. Samo ružno izgleda. Malo ćemo dodati tepiha, kao radi dekoracije. Zato što kao što vidite samo krećem se i to je gotovo. Tu smo završili. I ovo vam je bukvalno za šantovanje. Vi možete dodati često i ne morate, ali ajde ja ću dodati čisto radi fore. Kao što vidite, znači radi se normalno 30 levela, sve ćete vidjeti. Bukvalno Sharpness 3, 30 levela, vidjeli ste. I bukvalno pomoć dobili ste Knockback 2. Znači, normalno radi. I ljudi, to je to što se tiče ove kuće. Nas se svidla.
i nadam se da sam vam pomogao da je izgradite. Ljudi, to je to za ovaj video. Tako da vidimo se u sledećem. Pozdrav! Volimo sve.